Aynen bir anlatsın. Out. Out there. Dobro sedenje, više se vozi kao supermoto nego kao naked bike, tako da... Teškog srca, ali moram da to. Ok, tek sada mogu da krenem sa celom pričom, tačnije sa današnjim vlogom, recenzijom Indijana. Ok, krećem sa test vožnjom pa pričom. Ovako, nisam mnogo odleteo jer sam tokom jučerašnjeg dana imao prilike da vozim ovaj motor i već sam stekao, opa. Ne znam koliko se vidi moj odraz, čak mi dobro stoji. Informacije, informacije, informacije. Olimps, zadnje, prednje, Brembo, dva diska, klasika, Akrapović. To je to što se tiče ovih prvih specifikacija. Motor je težak, ja mislim, ali najbolje je da... I da ja ne bih lupao gluposti, najbolje ovako, kroz prospekt. V2, 60 stepeni, ima 1200 kubika, tačnije 1203 kubnih centimetara, 120 konja i 115 newton. To je bio ovaj dosadni deo o ovom motoru, specifikacije koje možete da nađete bilo gde na netu, ali kao to moram da kažem jer ovo je review ili ti test vožnja, a sada... Moji utisci. Čekaj da vidim, da li sam u visini, a dobar sam naravno, hvala ti, ništa. Eto, to je jedna stvar koja mi se sviđa kod ovog motora i zbog čega ja sad biram ovakve motore za grad. Zbog provlačenja. Mislim da sam scoutom ili chiefom, ne bi išlo baš tako lako. Čekaj. Ja moram da stanem samo na sekundu, da... Stani. Ja moram da stanem samo na sekundu da kažem oduševljenje moje ovim motorom. Toliko je fun, toliko je zabavan, puca na gasu jednostavno, pazi, 1200 kubika, sasvim logično, jako je lagan, dobro, ovo je special edition, samim tim, mislim da je lakši, 220 kg je težina ovog motora, a ovaj,
možda ima manje od 220. Juče sam imao jednu situaciju sa ovim motorom i izleteo mi je malo u jednoj krivini, tačnije ja sam izleteo u levu. Da, ovo je klasa Ducati Diavela, samo što je Diavel dosta jači od ovog Indijana, mada po stilu, po retro izgledu, tačnije ovo je Tracker. To je bilo popularno 50-ih, kad je počela cela ta era cafe racera, scramblera, trekera, bobera, čopera i... Kakav mi je plan, a? Odem do Slavije, do Trga Republike, spustim se do Dorčula i kažem još par utisaka. Ajde, Indijanac. Redom. Što se tiče visine ovog motora, ja imam 1,86 m i evo, meni su noge prave. Što se tiče položaja sedenja, ok, slično kao Ducatija, ali ovo je, kao što sam rekao, fora trekera. I zbog toga mi se sviđa ceo ovaj klasičan rep, kao kod trekera. Nosač zadnje tablice, puh. Ova prednja maska mi je onako brutalna. Što se tiče agregata, on je isti kao kod Scouta, 1200 kubika, samo što je Scout, a ovde... Moram da priznam da mi se više sviđa ova carbon verzija, što je i logično, jer je limited edition, nego standardna, ali opet sad je tu razlika u ceni. Mana, ukoliko mogu da je nazovem manom, je ovaj ovde izduv, tačnije ova ovde grana koja je jako blizu moje noge, ali zbog ove plastike, to je okej. Cilindar je ovde između, tako da vožnja po gradu, neka duža, pa kad digne temperaturu, jeste malo problematično, ali ništa strašno. Za duži put, pa nisam probao, možda sam ga vozio 50 km i to je okej. Sedište, kao kod svih ovih naked motora, je jako tvrdo, što je okej. I osnovna verzija je 14.990, a ova limited edition je 16.990. Znači 17.000 evrića, što ovaj motor stavlja u klasu Ducati Diavela. Sad, između Ducatija i Indijana, nekako mi se više sviđa Indijan, ali opet Ducati su Ducati. Sve u svemu, jako pozitivne utiske. Pozitivne. Uff, i ja sam digao temperaturu. Da. Teškog srca, ali moram da ti vratim. Ili ne, vratim. Evo. Vratim mi ključ. Šta ti misliš? Kao sport guy, kao profilik. Pa mislim da motor ima vrlo dobre performanse, dobro gibljenje. Jače malo, samo jače malo! Gde, retko gde dobijete Olinsovo gibljenje u fabričkom paketu, tako da mislim da je to fenomenalna stvar. Dobre kočnice, dobro sedenje, više se vozi kao supermoto nego kao naked bike, tako da... Da. Cool. Cool.